da mão. Gebeshme mater, ja sam ko umprofor. Cirkus, ja ko umprofor. Ova trči za mno, ova trči plaća. Ne znam gdje ću... Pa pušite bre kurac, jebote. A šta on kaže, šta je najbitnije? Ništa on lud. Njega boli kurac. A majke mi je da povrati kovu da počne da plače, hoće da pravi dete. Ko hoće pravi dete? Ona. Koja ona? Ova mala. Sa njim? I sva ovde. A ona? Vidi, okreni se polako sad. Okreni se. Prenela mi kao Anita, pa ja pitam, ja kažem meni Marko, kao muvaš se sa Ivanom, to mi smeta. A ja kažem, pa i ti se muvaš s Milicom, jer sam čula da mi pričaju, rekla sam mi danas da si ti moja opasnost. I ja kažem, reku, molim. I kaže, ali dobro, on mi je rekao da se ne muvate. Veruj mi, ništa, njima smeta što on ne prilaze njemu i urega, a ja njega ne urim, u meni priđe. I niti ću da mu prilazim, ako će da mi priđe, neka mu priđe. To sam vidjela. Kao tako, ja bolje da se diskvalifikujem. Ja idem da spavam, pune. Idem ja polako. Mene boli glava, ovo ludilo moj. Na krajima ti da budeš kriva. Ne, pa šta ja nisam ne radim, samo dolaze kod mene i kukaju. Što da budem ja kriva, voli me kurec. On se samo smije sa mnom i se jebava. Ide za deče. I ništa ne govori. Ali znaš šta? Koliko god on ima poštovanja prema njima da ne bile povraćene, još više im daje lažnu nadu. Ja sam lepo nju pitala malo pre kad je plakala. Jesi ti definisala svoj status, evo i to. I njemu pere sve šta da pita, se razumem. Kaže nisam, pa jebi se. Idem da tražim zadatak, da idemo na ostrvo. A nemoj, Milice, molim. I šta ja kriva? Šta ja? Ti je luda. A daj. Ovo mi je cirkus, Kolorado, pa ti ja, heraj. Pa ja ti zato kažem.